Na zelenoj pijaci u naselju Banovci Dunav cene voća i povrća su jutros nešto niže u odnosu na prethodnu nedelju. Krompir je 80 dinara, crni luk 60, dok je beli luk 300 dinara kilogram. Krastavci koštaju 40 dinara, kao i tikvice, šargarepa je 90, a kupus 50 dinara. Veza bele zeleni je 60 dinara, dok se celer kupuje na komad i košta 30 dinara. Paprika, paradajz, boranija i karfiol se prodaju po istoj ceni, koja je 100 dinara. Od voća su u ponudi breskve, a cena je različita i kreće se od 40 do 120 dinara. Na tezgama su i dinje, a kilogram košta 50 dinara. Cene mlečnih proizvoda se nisu menjale, pa je tako sremski sir i sir u kriškama 350 dinara, a kajmak 700. U ponudi je i koziji sir po ceni od 600 dinara. Pileće meso je 300, dok su domaći rezanci 60 dinara. Med drži cenu od 500 dinara. Na pijaci ima i rasade kupusa i raštana, a koštaju 5 dinara komad.